predstavljamo vam Dario Kesegi YouTube kanal. Ovakav neverovatan kontent možete samo ovde videti. Subscribeujte se i vi po ceni na ekranu koja iznosi samo 0 dinara. Ima jedna aplikacija koja kruži po internetu, manje više tu i tamo ljudi pričaju o njoj. Navodno ona ti pronalazi neke paranormalne lokacije. I to blizu tebe. Kad sam me rekao da hoću ovo snimiti. Ja mislim da je ta aplikacija glupost i moguće da će ovo biti najstrašniji klip, a moguće će biti totalno glup klip. Ja sam vidio jedan TikTok gde je momak otišao na tu lokaciju u sred šume neke i našao auto koji je star 80 godina u raspadnom stanju. Znači, bukvalno nije bilo ni puta da se dovede taj auto, ono, obrasla šuma oko njega. Da možda mi nađemo nešto zanimljivo. A šta je našao u tom auto? Ništa, auto stari, u sred šume, a nema nigde puta, ne znaš. Probat ćemo mi te razne lokacije, ićemo od mjesta do mjesta, za to nam treba trotinet, a trotineti su nam pokvareni. Idemo prvo to da rešimo. A ti cute outfit, ono baš si bomba. Ode nam bus! Ozbiljno. Ne. A idemo peške na sljedeći stanic, pa možda doći sljedeći. Peške po ovom suncu. Goc, ajde da se družimo u stanici, pričamo kako si ti gotov, ja ti pričam, dajem ti komplimenti, ti kažeš hvala. Bolje to nego da šetam po suncu. Imam jedan stvar da kažem za ovaj klip. Kaži. Da li ste vi znali da su Darija zvali Dančo? Dančo. I vi ga zovete Dančo, od sada svi ga zovete Dančo. Ja bih mali zvali su ga Dančo. Goc, muči se, ići se naselio svaki dan, ceo dan, nikad nećeš biti dosadna što kaže Vesić. Ceo Dančo. Ljudi, jako lijep dan, sunčan dan, nije toliko lijep, zašto je jako vruće. Ima, popravimo trotinete, zašto znam, crko auto. Nemam mu da vera, neko komentarisao, haha, znam za te crknu trotineti. Da, crkli su ljudi trotineti, imam sad da ih popravimo. Samo guma je u pitanju. Obe zadnje gume i za obe zadnje gume sam ja kario. Stigo je račun od kola, znači neće ne da kažem koliko je para. Gore neko što sam napisao na thumbnailu. Sad ste u fazonu, au ne, jadni sićo i goca. Njima je auto crkao, šta ćemo mi sada, kako možemo da vam pomognemo ono? Imate neke auto koje vam ne treba? Ne. Ljudi, ovo je za vas nešto najbolje što je moglo da se desi. Zato što sad trebaju novci, sad kreće Daily Apple, snimamo svaki dan. Do godine otplatimo auto. Da, nema gužve autobusima, mi inače stvarno ne krećemo se puno po gradu, samo kad nešto baš moramo, tipa kao sad trotinet. Sad smo odbacili trotinete i imamo da ubijemo sat vremena. I ovo će biti prvi put idemo bilo gde u Beograd, kad je cijela ova stvar izbila sa virusom. Bukvalno nigde nismo išli. Tako se imamo magice da ubijemo vreme, ne znam šta da radimo. Biće čudna stvar. Zadnji put kad smo snimali kao koliko ima ljudi u Knezu, nikoga nije bilo i to je to, više nismo ni išli. A ovdje je lijepo duo vetar, vrat. E sada, pošto sam zeznao ove zadnje gume, sad smo bacili neke koje ne mogu da se probuše. A što vidite? Šuplje su. Međutim, dosta su neudobnije, ali vidjet ćemo koliko to utiče na vožnju. Ču ti prvo da testiraš malo u kruganju. I? Dosta je u igli. Mrda se? Zadnja, onako tum. Meni, pošto sam ja lagana, možete mi neći. Do puta je. Put je ovako brzo. A put je, aha. Da, ekstra, nisam vas ti razliku. Super, ajmo. Sad kad stojim u mestu na mostu, nemam da vjerujem koliko se most mrda, koliko je fleksibil, baš je trip. Sad ćemo da imamo u dajneru, ali ćemo da vidimo koja je naša sljedeća lokacija. Možeš da biraš šta ćeš, anomalije, atraktore, crne rupe neke i ne znam šta je po sredo. Evo biraj šta ćeš, goco, manje 2 km. Šta je sljedeće? Anomalije. Anomalije biraš. Prije nego što kreneš u avanturu, uzmi trenutak da odrediš namere za ovu avanturu. Šta želiš od ove avanture da dobiješ? Želim da ne umrem. Nice, odlično, sviđa mi se. Riječ, fraza... Smrt, gotovo je. Smrt je riječ. Našao je. U blizu ićemo peške. Tamo ćemo ići. To je u blizu muzeja.
Spremno? Nisam. O, baš je specifična lokacija, vred. A, ugoć. God se muči sa hladom. Ja sa hladom postavila uslov, ako hoće da izađe, mora da ovo obuče. I on neće izađe, sam grize. Ajde. Okej. Okay. E, obuci ovo i onda ideš napolje. Nije. God se otišao nešto, brza pošta. Brza pošta je došla. On se tako uznemirio što nije nema. Lik bukvalno ne mora živjeti bez God se. God se otišao u tom smjeru, pogledajte njega. Samo gleda kad će se vratiti. Što stuže? Što stuže? Koja tuga je? Ajde popni se na trotinet. Hvala ti Goca. Šta je bilo? Ajde popni se na trotinet. Ma ja ti kažem genijalna ideja, verujem. Stani. Ajmo. Bravo. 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 Ovo je ekstra. Ovo je najbolja ideja ikada. Ne mogu da verujem da je uspjelo. Ne, opa, nije uspjelo. Malo pre za malo vozio trotinet inače. Hvala. Da. Ručka li mi u dajneru, god si stigao neki paket. Ajde, imam šta ti stiglo. A, to nije, nisam naočara, krema. Krema. Nisam naručila. Ja sam mislim da ti maznem naočara, sad ću maznuti kremu. Nema, jako dobra ta krema. Za što je ovo? To je onak korejska. Ova nije puževi opet, slinavac je tuževa. A nije. Znači, dobili smo tačne koordinate i sad idemo tamo. Šta smo prva kategorija bila anomalija, a? Šta ćemo tu naći? Vjerojatno ništa. Koji uzdah, vrate? Ti misliš da će stvarno biti spooky? U sred BG, ovo je skoro centar, čovječ. Kako ta funkcioniša aplikacija? Ono ne znam. Pa, ne znam. Ovo je, ova aplikacija tvrde da ima konekcije s Matrixom, razumeš? I ovo su gličevi u Matrixu. Nadam se da će naći tamo svojih 100 miliona pratilaca. What? Aha. A, jezda. Što se više bližimo lokaciji, to je lošije vrijeme. To je ono što primećujem. Evo i neki nemir iz trkama. Ovo inače ne bi trebao da radim što vozi s jednom rukom, drugom snimam, to je jako loše. Ti ušla anomalija? Full se vidi buba. Pa ne, izvadi je! Ne, mrtva je. Čekaj, moram neku maramicu, čime ću ti izvaditi. Malo panike, ali izvadili smo bubu. Evo i ona se uspaničio. Se ne sviđa ova lokacija, ali? Ne, sviđat se vidim ja. Ajde imam koliko smo udaljeni. Ja razmišljam kako ova aplikacija funkcionaše. Daj lupam, se poveže na Instagram i da nađe neko mjesto koje je van grada, ali da ima puno slika ili tako nešto. Koliko smo još blizu. Nismo daleko. Vratimo još malo put i idemo desno. Da vidimo da li je ovaj toalet možda uklet. Prošli smo. Znači iza nas, tu negdje kod ovih, piše uz reku. Ajmo onim putićem tamo da idemo, mislim da je tamo negdje gdje su oni ljudi da treniraju. Nadam se da anomalije nisu, to je da je ova teretana. To mene aplikacija proziva da sam ja anomalija. Da je teretana za mene anomalija. Stvarno tu je? Nije. Ona, pratimo vodu, ili voda tamo je, Dunav, je li tamo? Još vamo negdje desno. Gledaj ga kako šparta. Dođi, hlad. Bravo malac, još malo pa smo našli tu anomaliju. Ajde ti kao kjer, možda sa nekim svojim insektektom skontaš da je. Po navigaciji je to ovdje. Znači, upravo šetam prema anomaliji, ljudi. Oh my god, ali to ovo posađeno drvo? Nije, još malo iza. Još malo. E, mene neko sprda. Upravo stojim na anomaliji. Wow. Možda nismo dovoljno želeli. Ti si rekla samo da preživim, jesi preživjela? Znači, ona se dozvala to što si htjela. Ja rekao, vrati. On ostaje neku anomaliju. Oh, joj, kjer ima senses za horror. Sad kad si isre, gledaj. Jel ti vidiš gotovo ništa čudno? Možda ova drva izgleda malo weird. Evo anomalija, neko piše na drvo ovo. Nemoj ulaziti vamo, hlad tu zapišavaju. Iako si kjer. Aj, idi ga kako je moj dom. O, brz je, boga mi. Boga mi je brz. Kakav fail, nema nikakve anomalije, bar sam mislio da će naći kamen neki, brat, bilo šta. Evo tu, stojiš, ovdje ti je anomalija. Ove koordinate smo dobili. Da nije ovo drvo? Posta, vidi ovoc. Oh my god, crijevo. Šta to znači crijevo? Šta crijevo radi? Ha? Šta radi crijevo pored drveta? Moguće da ovdje neki bunker ispod, jer su oni to sakrili sa drvetom. To je, znam šta je to.
Šta je to? Znaš kad imaš teletabi se mi onako izbio ono iz zemlje, gledaju onako teletabi. Oh my god. Ovdje nas FBI špionira. Hey FBI. FBI open up. Jedina anomalija smo mi ovdje debili koji vlogujemo ovo polje, brate. Ovako ljudi, nećemo odmah da kažem da je ova aplikacija totalna glupost. Daćemo još jedan pokušaj. Pošto god se to nije stvarno zamislila i nije se posvetila tome da mi nađemo neku čudnu stvar, sad ću ja to da uradim. Znači sad ću se fokusirati i uradit ću sve što ova aplikacija kaže, treba proći svoju dušu. I ja ću staviti, kad biram RNG, stavit ću te, ovaj ću staviti drugi. A šta je to? Nemam pojma šta je bukvalno viš da ono, šta bude bude. Znači anomalija, ovdje da nađe neki predmet koji je čudan. Nebitno koje veličine, samo ovdje da bude čudan. I da mogu da ga pipnem. Tražimo. Ma mrš, u starom BG-u, ne idem u stari BG. Nema anomalija više, kaže. Sad ću u pseudo point da idem. Navigacija, gdje je to? Sad nešto pored obale gocu. Znaš ko je ovdje? Siren Head. Ti znaš ko je Siren Head? To je neko strašno biće s interneta. Ili ne znam, ja sam video kod PewDiePie o mimojima. Izgleda užasno. Sad ću pokušati da ga snimimo. Ako ne mogu da ga ubacimo green screen ili nešto. Siren Head je ljudi jako velik. Ja sad ću vam pokazati. Ovo ljudi, to je zgrada ušća. Sad ću tu da ubacim Siren Head-a. Bravo, gledaj koliki je. Wow. Šta da se spretavaš kao ti vidiš green screen? Znači, brate, lik toliko već, šta mi dođe? Dođe mi da mu dam GoPro u ruku, da mu podijem tu ruku i onda kao izgleda kao da snimam dronom. Wow. Znači, Siren Head ispušta užasne zvuke. Šta je najgora stvar koju ti možda čuješ za tebe? Kad nema više baterije na telefonu. Oh my god. Ne, najgori zvuk, error na kompu, kad crkne kompu. Opcije, ili je trotinet upao u govno, ili sam ja upao u govno, ili hlad upao u govno, pošto nešto je jako smrdi. Smrdi na govno. Ja kao, aj smrdi tamo, ja krenjem trotinetom i od ovdje smrdi, znači ne mogući. Ovo nije. Trotinet je se usro govno, ne vidim. Kjers je ugazio u govno, a? Pomiriši ga. Ne znam. Ajde, idemo još malo dalje, možda smrdi Dunav. Pošto mislim da je onako globalni smrad malo. Da, ostin tako. Možemo s onim crijem otrovali ceo Beograd. Ne, jači. Ljudi, ono, toliko se trudim da ono izdramatizujemo ovo, stvarno ništa nismo našli čudno. Evo gucu. Jako smo blizu. Znači, vama pravde su ove svrake na polju. Svrake znači da nešto... Ajde da ne dramatizujemo, da odemo na lokaciju. Hvat! Budale. Lijepi. Boli njega uvo da se on igra s tom. Evo ga. Ako su oni kontejneri, ubit ću se. Obećao sam sebi bez vesija, ne izakopam po kontejnerima. Ja kažem, idem u 3 ujutro i tražim novu lokaciju. Iako tada nema, u 3 ujutro ti je ono ukleto vrijeme, u 3.33 ti je najgore vrijeme, da možda uradiš bilo šta u životu. Idemo tada da tražim. Lijep zalazak sunca. Gledaj. Wow, nice. Evo ljudi, pao je mrak, sad smo htjeli da idemo napolje, da zakucamo posljednji ekser kovčeg od ove aplikacije, da kažemo je aplikacija totalna glupost. Međutim, napolje pada kiša, mi nemamo opremu koja može po kiši. Mislim, osim GoPro, ali ne možemo da snijemo po kiši, stvarno. Čekaj da dokažem da pada kiša, da nije zvučni efekt. Evo i seva i kapljice, sve se vidi, znači ono, tuga. Fix ju baci kapljice, ali nećeš niješ napolje. Kakav ne znam ja toliko CGI da radim. Vratno se neko pita, Siću zašto samo sutra uveče ne odeš i snimiš daily upload, mora klik da izađe sutra. Ali ako vam se svidjela ova fora da tražimo te neke čudne lokacije po BG-u i možda nam se potrfi neka sljedeća čudna lokacija, bejte me dole u komentarima pa ćemo možda snimati još jedno nešto s ovom aplikacijom. Ako se još uvek niste subscribe-ovali, ne znam šta čekate, veoma jednostavno kliknite na dugmence i zazvonite zvonce. Wow, upravo ste zapratili najkvalitetniji kanal na Balkanu. Ali to nije sve. Na ovom istom kanalu možete pronaći na stotine klipova. Ovaj savršen kontent gledajte kada god poželite, potpuno besplatno. Zaboravite na dosadu i kažite ćao epskim imovima. Ne morate žuriti jer količine su neograničene. E tu možemo sad ubacimo i Siren Head. Ne znam zašto. Nice, jako lijep zalazak.